se tiče, da kažemo, infrastrukture u školi, prošle godine je rešen problem grejanja, tako? Da. E, sada, hoćete li nastaviti kontinuitet, pretpostavljam da planova uvek ima. Šta ja je ono što ćete raditi? Hvala na ovom pitanju. Iskoristit ću još jednu priliku, se zahvalim lokalnoj samoupravi koja je odvojila novac da zamenimo, odnosno da izgradimo tu svoju sopstvenu toplovodnu podstanicu i toplovod od Kea do naše škole. Tek ove godine, ove zime, smo shvatili koliko je to u stvari bila vredna investicija. Znači, finansijski to možda nije velika investicija, ali koliko sada bolji uslovi u školi za rad. Tek sada smo se setili koliko smo se, pa neću da kada smrzavali, ali koliko nisu baš bili prikladni uslovi u školi, jer smo mi imali grejanje preko tehničke škole, toplovod, kada smo videli prošle godine, kada smo otkopali kako je stanje bio, prvo je bilo i pitanje dana da dođe do neke havarije i da bude neki veći problem. Tako smo to završili. Svake godine budžetom planiramo neka sredstva iz lokalnog budžeta za neko renoviranje u školi, krečenje, zamena zavesa, zamena sijalica, neko tekuće održavanje. Naravno, od pre 3 godine veliku ulogu u svemu tome ima i Tigers Tires, i ovom priliku se njima zahvaljam, koje svake godine odvoji približno sredstva svakoj školi. Školi se kaže potrebu, šta je to njima trenutno potrebno, najpotrebnije, najurgentnije, a to je pomoć i lokalnoj samoupravi. I mi smo prošle godine kabinet za obuku i birovu, zamenili smo sve stare računare, računari imaju svoj neki vek trajanja, kada više ne mogu svršiti svoje ulozi. Ove godine smo opet dobili poziv Tiger Tiresa i aplicirali za namešte za učionice, tako da ćemo, imamo jedan kabinet za hemiju, pošto se u našoj školi više nastavni plan ne predviđaju laboratorijske vežbe, tako da hoćemo da izvadimo te neke stare stolove, laboratorijske lavaboje i da stavimo savremene namešte. I opet smo planirali da još 3 kabineta zamenimo sijalice, zavese, krečenje i tako dalje. To su oni sitni tehnički poslovi. Da, i planirali smo ove godine, to sam zaboravio, da dvorište, ja ne znam, ja sam u 2003. školi, pre toga ne znam kada je asfaltirano, da zadnji deo dvorišta, pošto je asfalt u jako lošem stanju, da i to presvučemo novim asfaltom.